E dobro, evo smo na broju, kad kažem na broju nas dvojica smo tu, gospodin Igor Ćurčić i ja, kolega, pre svega mnogo mi je drago kada dođu gosti. Svi su meni gosti jednaki, ali ovo je nekako malo jednaki. Pre svega dobro jutro nešto tebi, ja ću morati da budem na ti, jer se naravno, dugo godina se znamo, dugo godina smo prijatelji i kolege i dobro jutro svim gledalcima i znam da ih imaš mnogo i u Srbiji, u regionu, u svetu, znam da se tvoje emisije svuda gleda i stvarno moram da te pohvalim i za goste i za taj neki nonšalantan način kako si ti uspeo da obradiš najteže teme ovako uz kaficu, fino, to realno malo ljudi može. Tako da... Pa dobro, realno malo ljudi može ono što ti radiš. Ajde sad ti meni, kako ide ono, beže ja tebi, Vojvod. Ti meni serdare. Ajde se, da, ali ćemo sad ovaj segment međusobnog hvaljenja i pohvala. Da ispucamo na početku. Hvala što si došao. Hvala na pozivu, naravno. Sad iskreno znam da si zauzeti i o tome ćemo pričati. Da li si srećan u ovom trenutku? Da li radiš ono što voliš da radiš? Da li radiš ono zašto si se spremao, zašto si učio? Iskreno, sad je to malo kompleksno pitanje. Ovako, generalno mogu da kažem da sam srećan i zadovoljen u životu, da ne treba biti pohlepan i bogohuliti, stalno tražiti veće. Ja sam zadovoljan, Bogu hvala, evo, da kucam, neka ostane ovako, više ne tražim. Sad, da li radim ono zašto sam se školovao? Sad je to kompleksno pitanje. Pa kažem što se, ajde kažem. Pa evo, ja sam magistar kriminalistike, znači školovao se za rad u MUP-u. Sa jedne strane, treba biti, kažu, lud da paralelno studiraš i političke nauke i fakultet organizacijalnih nauka, da sve to negde završiš, da magistriraš, da radiš mnogo različitih poslova, a opet možeš da kažeš da voliš to što radiš. Znači, jesam negde se školovao i za medije, ali malo se uže brusio za policiju. Radio sam i neke poslove koji su polupovezani, pa su me stalno negde ovako žargonski. Nekad sam novinar, nekad pandur, nekad udbaš, nekad ovo, nekad ono. Sve o svemu sam, ja mislim, jedan mlad čovjek koji voli svoj posao. Čuli ste sve što je Igor završio i što se radi, što je radio, to ćemo posebno pričamo o svemu tome, naravno. A nešto ima 30 godina, eto, moram da ga pohvalim. Evo, 15. septembra će biti ta 30. jubilarna, tu kažu da se podlači neka crta u životu prva, pa da 30. godina, jao kad to krene. Na svadbama, nisam odavno bio na nekoj svadbi, možemo zajedno, ako bude, ja ću onako da se uvučem na crno, jel, tu se prašta. Šalu na stranu, eto, ja stvarno mislim, ja sam počeo onda kad sam upisao fakultet, krenuo sam, naravno, kao i većina, kroz neko volontiranje, krenuo od RTS-a, krenuo od suve informative koju sam od uvek i voleo, ali prošao sam sve, tabloide, novine, produkcije, televizije, vodio na nacionalnim televizijama i jutarnji program, vodio i show programe, uvek negde, da, radio i estradu, radio sve i mislim da je to negde neophodno da čovjek pre svega bude novinar, se bavi istraživačkim novinarstvom, da onda vremenom zida stepenik po stepenik i da kaže da je kompletan voditelj, ne tako što je pao s neba i upao u studio. Ja imam možda malo taj problem što nemam dlaku na jeziku i otvoreno pričam, da, otvoreno pričam, žalosno je stanje danas u novinarstvu. Dolaze ljudi koji ničim izazvani, bez škole, bez iskustva, na ovakav i onakav način dolaze na ekrane. Ja sam stvarno studiozno, nisu samo tu diplome, dakle nije tu više diploma sa tih fakulteta i ti proseci i tako dalje. Ja sam, mogu eto da, ajde da kažem, da se malo pohvalim, znači bio sam i u raznim školama, kursevima, domaćim, međunarodnim, proglašavan za učenika ili studenta generacije od Beogradske otvorene škole, od, ne znamo, oficine kao klinac UMS-a, nekih BBC-evih kurseva i tako dalje. Sve to završavao nekim najvišim ocenama i prosecima. I stvarno mogu da kažem da mi para uši kada čujem ono i, a, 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 u, a, a i tako dalje. Toga ima dosta. Pokušavaju ljudi da naprave tu atmosferu koju ti imaš ovde u emisiji. Pa to bude ono glumatanje. Bude nekako na mišiće, nije to to. Toga je mnogo. Ja se nadam da će se malo ta situacija iščistiti. Portala je toliko da može da piše svako ko šta stigne, kako stigne, bez ikakve logike, bez ikakvih dokaza, što je bitno. Mogu da vam uništavaju život, eto, zato što vam se neko lično zamerio, ne sviđa se ili želite možda nešto što on ima. Ali to je realnost. Jeste realnost i štampa, evo gledam, ja imam te novine tu uvek. Zlu ne trebalo,
ili zlu trebalo, ne znam kako pa to sad, zavisi. Ali gledamo šta se ljudi stavljaju na naslovne strane da bi prodavali, da bi pravili neki tiraž. Naravno, loša vest prodaje novine, ružna, dobra vest, jako uvek je bilo. Prolazi. To je nešto sa čime treba da se suočimo i da na neki način, ako ikako moguće, da apelujemo kod naših kolega novinara koji to rade tamo negde, da malo provuku ponekada nešto drugo, da ne bude uvek krvi do kolena, da bismo, eto... Nažalost. Da neću pažnju. Konačno, ovi naši olimpijci su se pojavili, malo ćemo sad možda i o tome. Naravno. Pojavili su se i dočekali smo ih i bilo je mnogo ljudi i možda nisam baš najsrećniji kako to je zvučalo i kako to je izgledalo. Možda bi to moglo i bolje, možda bi trebalo neko sa više... Ne, sad me nećete upecati na ovo, neću ni ja da se upecam, ja ću... ali da je moglo da bude drugačije, moglo je i da je to, da su oni to zaslužili. Ja meni samo fali što sve vreme bre nisu bili neki trubači u pozadini, pa da to veselje, da ti klinci, 20-30 hiljada ljudi. Ja pre svega da kažem da mi takvi kakvi smo, ja mnogo volim ovu zemlju, volim ovaj narod, znači nije mi falilo šanse da odem u Evropu, Ameriku ili Australiju, ali sam ostao ovde, ali mi je žao što nama veći neprijatelji od nas samih ne trebaju. Razvila se ta neka polemika, mi danima sada pravimo neke frontove, stalno pravimo neke rovove, stalno se nešto ukopavamo, evo sad je rov Štefanek, Prelinović, ovaj, onaj, stalno bez ikakve potrebe, ja moram, eto, da kažem, gost sam pa negde imam, jel, pravo na neki svoj stav. Gost domaći. Meni je jako žao, evo, kada sam video izjavu Prelinovića, Prelinović je čovjek koji naravno 15 godina igra na vrhunskom nivou, čovjek kome se ne može ništa osporiti. I nije problem naravno Prelinović, problem je gomila dežurnih krivaca koji se javljaju, koji verujem da većina ništa nije u životu ostvarila, koji odmah traže način da to ispolitizuju, da okrive. Nama je, ne znam, 90-ih je za sve u državi bio kriv Milošević, danas je isti, verujem istim tim ljudima koji negde traže prostor da nadomeste lično nezadovoljstvo, danas je za sve kriv Vučić, kogod šta kaže. Ja prosto moram negde to da evo, Štefanek je rekao svoj stav. Mi jesmo siromašna država, jesmo država koja je dosta ekonomski osakaćena, toliko smo puta bili u pepelu za poslednjih 100 godina i realno, 2000-te je bila jedna sistematska pljačka države, došli smo na to da imate dve banke i potrebu za 12 banki. Ne može se sve pokriti, ne može se sve srediti preko noći, ali eto, ja mislim da neko pokušava, eto, sada ova ekipa, mislim na vladu, mislim pre svega na premijera, pokušavaju ljudi, da li mogu sve da reše? Ne mogu, ja znam, ja sam opet, radio sam s njim, bio sam na terenu s njim, znam da je fanatik, znam da ima tu viziju za 50 godina da kaže neko, e, onaj Vučić je ostavio to i to. Da li će on uspeti, ja se nadam da hoće u tim svojim vizijama, ali eto, nažalost, ima kočnice da puno. Ima puno i ne možete odabrati. Ima puno što povlače poluge. Ima uvek, ja moram da samo kažem i za Štefaneka, znači ja njega poznajem godinama, vodio sam i program u Vili Jeleni kada je bio doček njega kao svetskog prvaka. To je jedan krajnje skroman, normalan dečko koji nikada nije kada god gostuje, niti traži svoje snimke, niti se promoviše, niti pravi kanale, niti glumi zvezdu. Znači, dečko koji kupi svoju opremu i gine na strunjačama zato što to voli. Mislim da o svim tim ljudima, uključujući naravno i Prelinovića i sve, bilo ko, ako bilo šta loše kaže, ogrešio je dušu pre svega, ali treba da se ostavimo od te politizacije, politikanstva, da pustimo prosto uspešne ljude, da budu tu gde jesu, a mi da ustanemo i svaki dan se bavimo svojim problemima, poboljšamo svoj život i shvatit ćemo da nije kriv ni Prelinović, ni Štefanek, ni Vučić, znači da su za probleme krivi samo oni koji sede, prave rupu u fotelji i kažu, a gde je taj neko? Što taj neko se ne pojavi i ne sredi sve u mom životu? Tog nekog nema. Taj neko sam ja, ti, to jest vi. Tačno tako. U svom novinarskom, pričam sad o tom novinarskom poslu i ajde kažemo zanatu, koji je jako dobro. Da, zanat pre svega, hvala. A zanat? Zanat klasičan, da, kada se izuči... Krade se zanat. Kradeš, malo vidiš. Ako te to zanima, naravno, malo se informišeš, malo čitaš, malo gledaš. Apsolutno. Upiješ neke stvari, pa pitaš, konačno, meni nije bilo stvarno. Kroz kafu kradeš, jel? Samo još je malo vruća. Meni su se glumci jedan puta u Sava centru toliko smejali od srca, jer sam pokušavao da budem ono što nisam, a to znači glumac. Pa su me pokušali od mije pokojnog Alisića, Mire Karanović. Ti si ovo što jesu u emisiji. Ne kaže se, ja te volim, ovako se ja to glumio. Onda sam opalio upravo tu Miru Karanović preko lica, pade žena, ali smijele su se. Dobro, ali ima lepota publika. Jel ti tako rekao svoje devojci, ja te volim? Ja rekao, pa ne bi, pa reci, kako bi rekao, pa ja te volim. Pa kad to reci, ja. E, tako je isto i u ovom poslu. Ali da si prošao sito i rešeto je, sećam se kada smo imali onaj prvi sastanak Skype,
plus televizije. Da, mislim da je sve plus info, sve je sve da drugo. Bilo nas je Šačićica i imali smo jedan zadatak da oformamo jednu informativnu redakciju koja će biti nepristrasna, tada već televizija istine. Tada smo već bili potpuno otvoreni prema svima, samo što ti svi nisu hteli da dođu. Kod nas neki jesu, neki nisu, ali ono što je bilo indikativno jeste ta neka vrsta brane i užasa kad se, gde god da se ti pojavi kolege i koleginice koji su išli da prate sva ta događanja, doživljavali su sledeće. Molim, a smo dobili mi sve naše priloge, jesmo, a pre toga imamo neko uključenje. Spremite mi broj 1, vidjet će naši gledalci, podsjetit će se tih takvih trenutaka, a onda ćeš ti dobiti reč da sve to objasniš. Ali prvo, naravno, vi, izvolite, odakle zovete? Halo? Ako ste tu, tu ste. Ako niste, broj 1, Igor Ćurčić i Jesse. Kako ne, kako ne, kako ne. Jel' ovo to? Nije govoriš. Nemate dozvolu. Ali kako kad smo... Drži joj, ne mogu da ti drži. Ali, mi smo uredno akreditovani, šta je problem? Ovde nije bilo akreditacija, kome ste se? I predsjedništvu, i... Ne, možda mi predsjedništvo vam je odgovorilo, ja sam predsjednik. I u Savezu sve smo poslali. Ne, nema, ljudi su rekli da nisu tražili akreditacije. Dobro, u redu. Ovde svi koji su akreditovani kao... Evo imate jedno mesto više. Svi koji su akreditovani kao mediji, da pitaju hvala najljepše na saradnju. Hvala i vama. Hvala i vama. Ponavljam, vrata su za sve otvorena, ali nije bilo tako tada. Da, eto da kažem, ja danas sa ove perspektive, već posle 10 godina televizijskog iskustva, u tom momentu, te neke kraj 2010. godine, kada je došao poziv Zorana Bašanovića, koga eto moram i ovom prilikom da pozdravim i da mu se zahvalim na tome što sam mnoge ljude koji su meni kasnije u životu značili upoznao upravo preko njega i što su mnogi njegovi prijatelji koji su ljudi od imena i prezimena kasnije postali i moji prijatelji. U svakom slučaju, ja sam tada zaista imao posao koji je za Srbe posao i snova u jednoj privatnoj produkciji, nekoliko puta više plata od one koje je prosek u našoj zemlji. Nisam razmišljao, to sam ostavio, priključio sam se ekipi, znači ekipi koja je imala pogon entuzijazam. Znači, ne pričamo o novcu. Radili smo na entuzijazam. Entuzijazam. Nekoliko ljudi koji su tada imali zadatak da pre svega otkrivaju i objavljuju najveće afere tadašnjeg vrha države. Izvini, je li to istraživačko novinarstvo u začetku? U začetku, upravo da. Ja sam, opet kažem, bavio sam se istraživačkim novinarstvom zaista ozbiljno, učio sam kako se to radi u inostranstvu, šta možete tražiti od kojih institucija, gde imate krivičnu, a gde nemate krivičnu odgovornost i tako dalje. Ja sam tada, eto, sa 24 godine prihvatio da uđem u priču koja je značila sledeće, da otkrivamo i objavljujemo afere vrha države, znači tada je to bio Dragan Đilas, Dragan Šutanovac, Boris Tadić pre svega. I naravno da je bilo mnogo problema, naravno da je bilo nečega što ja nisam mogao da zamislim, pretnji i uživo, pretnji i putem maila, dakle i pisano i usmeno, svega, znači zabranjivali su nam ulaz u sve moguće institucije. Teško je zamisliti danas novinara koji ima akreditaciju, koji ne može da uđe ni u vladu, ni u skupštinu, ni u predsjedništvo, nigde. Kada se desi, kao na ovom snimku, da mi negde slučajno uđemo, provukli smo se. Dakle, ja moram da kažem gledalcima na ovom snimku, gospodin Boris Tadić, koji je tada bio šef stranke, a bio i šef države, ali bio u svojstvu šefa stranke u prostoriji Saveza samostalnih sindikata, je bio iza vrata. Dakle, gledamo se na 3 metra, vrata su otškrinuta i on ne želi da izađe, dakle, on jasno pokazuje, ja vidim šta se tamo dešava svojim ljudima, da neće da izađe dok sam ja tu. Jer sam spremio bio u tom momentu neka nezgodna pitanja, što oko kosmeta, što oko x nekih stvari koje nisu bile... Sve, on tada nije znao šta, ali si osjetio da će nešto biti. Da, i tada je bilo, imali neko da nije iz medija, da nije ovo, da nije ono. Dakle, nama sad, ne vidi se tu sve na snimku, nama je taj snimak prvo, mikrofon prvo bačen, dakle, onako bukvalno bačen sa pulta. To je bila jedna svojevrsna bahatost, ali opet kažem, možda i profesionalizam. Ja nisam krivio ljude koji su to tada radili, kao što ne krivim danas, dakle, nisam sujetan, ja sam sa Jasminom Stojanov, koja je tu bila u ulozi šefice pres službe, da, Jesse, šefica pres službe tadašnjih predsednika, imao nedavno situaciju da sa njom i njenim kolegama sedimo za istim stolom i da pričamo o tome. Ona je naravno jedan profesionalac koji radi svoj posao, ali je teško kao novinar da
to doživite. E sad ovako, molim režiju da nam ponovo pusti ovo, ali odmah posle ovog javljanja. Zašto? Zato što želim da napravite sada vi poređenje. I strašno brzo zaboravljamo neke stvari. Sada se prozivaju ljudi praktično bez razloga. Ili se izmišljaju neki razlozi. A ovo je bilo vrlo konkretno, vrlo se često događalo, gotovo svakodnevno. Naša ekipa nije imala pristupa gotovo nigde u tom smislu. A svi su bili pozvani, znam kada su mene pitali, što ti ne... Pa zovem, sve zovem, ali neki neće da dođu. Jer ovdje je ovdje to da je televizija istine, da je pričamo otvoreno i da je vi možete da pričate otvoreno. Zato izvolite, izvolite, ko zove? Halo? Zovem iz Pančeva. Juče nisam mogla da dobijem vezu u odnosu novog gledaoca što se javio, da li iz Gradine. Kad ste preskočili da... objavite medalje Hrvatske. A da li je taj gospodin zaboravio kada su, da li je to bila Atina, kad su se delile medalje, mi smo isto bili prvaci, osvojili smo zlato, ne znam gde je to bilo. Čini mi se u Atini. Kad su oni napustili podstolje da ne bi slušali srpsku himnu. A da li je to bilo s njegove tačke gledišta u redu? Štete što se juče niste javili, to je bilo tada juče aktualno, ali sada jeste. To je uvek aktualno. Pa vidite, svako radi u svoje ime. I Igor Ćurčić sada priča u svoje ime. Ne priča u moje, ja pričam svoje, on u svoje. Znači svako stoji iza svojih dela, svojih priča, svog ponašanja. Jeste. A mi mnogo šta radimo. I od Srbije pravimo ležećeg policajca i kalimera. A ove naše hodajuće, kako da ih nazovem, kasetne bombe, a to mislim na Srbe koji hodaju po Srbiji i koji propagiraju budi bok s nama sve i svašta i protiv svoje rođene države i svog mesta rođenja i odriču se svog porekla i samo da eksplodiraju. I da Srba jednostavno nestane. Nemojte niko da eksplodira na ovim prostorima, samo nam još to. A pa da, dosta nam je bombi. Jeste, Boga mi da znate. Koje samo pričaju. Recite i Srbi meni... ne smo ništa da kažu. Kako je danas... Ni prošlosti, ni sadašnjosti. Mi ima da čutimo. Kako je danas u Pančevu? Kako je vazduh? Ma, odlično, sunčano. E, to je lepo. Hvala vama puno. Hvala da čujemo gospodina. Sad ćemo da čujemo Igora šta misli o svemu tome. Hvala što ste zvali. Da, naravno, hvala što pratite emisiju. Šta da kažem, ja sam neko ko je pola vremena na televiziji radio informativu, pola kombinaciju informative i zabave, sve sam negde prošao i pokušat ću da budem konkretan, na isto vreme da nikoga... ni ne uvredim. Mi smo narod koji ima mnogo razloga da bude ponosan po svim osnovama i kulturološki, i istorijski. Sa druge strane, mi smo pod velikim pritiscima. Dozvolit ću sebi kao gost da kažem da je negde naš vrh države. Ajde pre svega premijer koji vodi vladu često između Nakovnja i Čekića. Da to nisu lake situacije, da je pod ogromnim pritiscima i da treba sa jedne strane odbraniti čast i dostojanstvo ove države, čast i dostojanstvo njenih građana, sa druge strane ne uvrediti ni one koji često većinom nisu u pravu, ali su previše moćni da bismo se mi konkretno suprotstavili. Mnogo je faktora međunarodnih koji utiču na to kakvu će poziciju neko imati. Da me neko ne shvati pogrešno, ali tu su i neki veliki centri moći koji su, rekao bih, Zagrebu naklonjeniji, pa su možda neke stvari dozvoljenije nego nama. Nažalost, mi treba da budemo svesni, naravno, mi, pre svega svesni svojih žrtava, svesni onoga što jesmo, a nažalost, opet kažem, morate balansirati. Svi mi znamo i šta je Jasenovac, svi mi znamo i šta je Jadovno, svi mi znamo i šta se dešavalo i šta se dešava i da slavljenje onih koji su bilo koga iz bilo kojih razloga, naročito ideoloških, verskih ili tako dalje, ubijali, da je to monstruozno, maloumno i ne znam kako bi to drugačije nazvao. Tako, baš tako. Ali
eto, prosto u situaciji smo da moramo čuvati onaj neki hleb koji jedemo i investitore i sve to nekako upakovati da svi budu zadovoljni. Nemoguće je. Jednostrano mi možemo mnogo oštrije da reagujemo, to će imati opet i neke posljedice. Treba naći jedan balans, nije lako da vam kažem, opet sam pominjao, najlakše je žargonski rečeno pljuvati. Ja ću se vratiti na ovu situaciju, dok smo bili i kolege na toj tada Svet plus Info, kasnije Sky plus, danas našoj televiziji, ja sam stvarno, evo, 2012. godine, ja sam sadašnjeg premijera, tadašnjeg kandidata za gradonačelnika pratio 24 sata dnevno, dakle, bio s njim na terenu sa ljudima. Ja sam video da on zaista ustaje u 6 ujutru, leže u 2 uveče i naravno da brine, mora da zadovolji mnogo, mnogo, mnogo faktora. Koliko puta sam vam to je teško. Smo ga slali u urgentni centar sa takvih mitinga i sa svega. Upravo to, ja znam ne da sam... Ne znate to, dragi gledalci. Često je to tako završavalo. Ja ću reći ovo i to ne može niko, možda će neko sada meni kaže, on priča ovako, on priča onako, dakle ne vozim limuzine, ne vozim auto od 100.000 evra, nisam nikakav profiter, dakle pa će me možda neko nazvati ovakvim ili onakvim, ima na to pravo. Ali ja znam da sam i u tom periodu, boreći za nešto bolje, jer su mnogo puta pretili i batinama i ovako i onako pričam o obezbeđenju tada. Naravno, i Tadićevom, i Šutanovčevom, i Đilasovom, i svašta je tu bilo. Nazivali me ovakvim i onakvim imenima. Ja znam da sam mnogo puta iz montaže otišao u 4, a kretali smo na novo snimanje u 6 ujutru. Spavao sam ja isto koliko i eto, kažem, današnji premijer. U nekoj želji da napravimo nešto dobro, pa opet dobijete mnogo nekih ljudi koji kažu ma jeste, to nije bilo tako, to je ovako. Neko želi da se uključi, izvolite. Halo. Stavna saradnica. Dragi moj Neso, i htela bih samo da pozdravim jednog mladog i pametnog čoveka i Mala. Da kažem, repliciram gospođi iz Pančeva, sedi pravo i pravo govori. Igore, svaka ti čast, sine. Hvala, hvala mnogo. Znači svaka ti čast za tvoj rad. Jer svaki čovek polazi od sebe. Ako pravo govori, pravo će da radi. Ja sam tako radila 32 godine, sine. Jezda mi se to malo lupalo o glavu, ali pravo da ti kažem, sad sam u penziji i sad uživam sa našom televizijom i sa našim Nešom koji ima veliko srce kao Srbija. Ugledaj se ti na njega, vidiš kako je dobar, ima mali Tomačić, hladno je, ali nema veze. Idemo dalje. Idemo, Boga mi idemo. Oni koji su negativni danas, neka beže od nas. Ja sam vrlo pozitivna žena, ja sam jutro su u 6.20 išla u šetnju, jeste da je bila vlaga, jeste da je bilo grozno, pijaca je nikakva, kukaju nakupci, prodavci, ali evo sunce sija, kada posle kiše dolazi sunce, ja neću dalje. Nemojte. Hvala vam puno na koji javim. Prijatno, Igore, najlepše želje od Vere. I divim se tvom radu. Imate simbolično ime i hvala mnogo na javljanju, meni ovakve reči. I meni je sine 28. septembra rođendan, tako da tu smo mi negde. Meni 15. septembra. Razumemo se. Sve najbolje, prijatno se... Hvala vam puno, Vera. Drago mi je da ste se javili. Drago mi je sve ovo što ste rekli. Naravno, mi ne volimo mnogo da nas samo hvale. Ja to mogu da kažem u ime i Igorovo i svoje. Ponekad je mnogo korisnije i konstruktivnija neka vrsta savjeta, da ne kažem pokude, ali ili zamjerke. Ali, znate, prije jednako bi trebalo da prije jedna i druga, ako je čovjek dovoljno mudar. Svaka kritika može da bude konstruktivna ako je tako, shvatite. E sad ovako, od jednog posta kojim si se bavio, koje smo sada dotakli, ja sam mislio da puštamo još jedan, ali nema potrebe, podsjetili smo se toga, a vi ste tu da procenite... Bilo je svega, da. Tako je, šta je bilo, nemojte da budete kratke pameti, samo to vas molim. U to vreme i meni su slali moje porodici na vrata trojicu da nam ruše kuću, da vide da li su i papiri. Tamo na tom naselju niko nije imao legalnu kuću, bilo je bogovi poti potegni. Ali je ta bila posebna, da. Mogla se desiti, ostanemo bez ičega i neki su to znali i rekli su svaka vama, momci, svaka vama čast na hrabrosti. Jer smo tada sve dali za neke ideale, za neku veru, tu veru i za nadu,
da i nju pomenemo. Upravo to, upravo to. I ti si i dan danas radiš ovaj posao, radiš od jutra do sutra i u montaži si, ispred kamera si. Dakle, nema osnova onaj ko kaže, a reći će, pa da, oni su to radili da bi profitirali na ovaj ili onaj način. Ja ću reći da svako ko me zna, evo, ja ustajem pre šest svako jutro, radim, pričat ćemo o tome, radim dva posla, dakle radim uveče do 9, do 10, dakle nisam ni na koji način svaki svoj dinar zaradim, dakle zaradim pošteno leđima, mozgom, dakle nema tu ni profitiranja, ni profiterstva. Ja sam dakle radio i PR i za neka ministarstva i razne neke institucije. Ne kao stalno zaposleni kadar koji je tamo negde na nekoj stolici, nego kroz razne konkurse, kroz razne, na razne načine se dovijao da svoje znanje unovčim i onda kada nije bilo druge prilike. Dakle, možete da sedite i da kukate, od toga nema ništa. To je definitivno. Ajmo sad ovako, pošto ima nekoliko ovde video priloga koje bih ja volao strašno da pogledamo. A nisu baš tako kraćušni. Ajde da ovako, ajde prvo vi, naravno uvijek prvo vi, pa ćemo posle nekako da spakujem i ovo narednih 30-ak minuta. Izvolite, odakle zovete? Dobar dan, pozdravljam Nešu i Igora, zovem iz Beograda. I hoću da pozdravim jednu akciju koja se odvija. Ja sam ovih dana molio Nešu i Neša je bio ljubazan pa je to objavio. Da se u Knez Mihajlo potpisuje peticija za proglašenje logora Jasenovac genocidnom tvorevinom, monstruoznom genocidnom tvorevinom ustaškog logora Jasenovac. Ja molim i pozivam i čudi me da su ljudi prolaze pored toga indiferentno. Prošlo je više od 70 godina, to je trebalo uraditi davno. Ne znam, u Srebrenici, klanjam se Srebrenici i uklanjam, uvek plačem nad nedužnim žrtvama, ali tamo je poginulo 6.000 i ceo svet zna da je tamo poginulo 6.000 ljudi. A Jasenovac je progutao 680.000 ljudi. Niko malte ne spominje. Čak i ovaj narod Srbije prolazi indiferentno. E, dobro, ne želim da vas kratim, ali rekli ste, shvatili smo poentu. Molimo ljude kada budu prolazili Knez Mihajlovim da obrate pažnju na to i da ako smatraju da je to tako i da tako bi bilo potrebno da se dogodi, da se to tako, ja ne znam kako tačno formulaciju, ali to što ste rekli, ja ako budem prošao i kad budem prošao potpisaću. Eto, ako vam to nešto znači, Igor, pretpostavljam slično. Ja ću samo da kažem da svaki čovjek na planeti, ja smatram, ima iste krvna zrnca, ima isto srce, ima iste sve organe, bio plav, zelen, žut ili naranđast, kako god se zvao, koje god vere bio. Dakle, ja se osjećam jako loše kao čovjek kad čujem da se nekako na manifestaciji, mislim nije to manifestacija, na obeležavanju tragedije jednog naroda pojavi pola sveta, na obeležavanju tragedije drugog naroda se ne pojavi nijedan ili gotovo nijedan međunarodni zvaničnik i to jeste omalovažavanje tih žrtava. Svakako. Meni je čast što sam imao priliku makar telefonski da razgovaram sa čovjekom koji je to prošao, ako sam dobro shvatio, koji je bio svedok toga. Apsolutno podržavam, dakle, ja sam neko ko smatra da je pojava koja degradira sve civilizacijske tekovine, rat, najgora moguća stvar i da je sreće da smo izbjegli ratove 90-ih, pa da smo izbjegli i 40-ih, da su svi ratovi mogli izbjeći, ali kad se već desili, kad je neko poginuo, ja kažem, počeo od onog prvog pilota 99. majora Zorana Radosavljevića, pa da se vraćamo i vekovima unazad, ali pre svega na 40. 700.000, neka gruba procena ljudi. Dakle, šta reći osim pognuti glavu, osim uraditi sve i potpisati kogode u pitanju, a nevinje su žrtve, da se svaki čin nazove onim imenom kakav jeste, jer mislim je to najmanje što dugujemo tim ljudima koji jesu neki naši predaci, ako ne direktni, ono indirektni. To je minimum. E, pričamo o tom istraživačkom novinarstvu i sad ćemo možda malo da zaokrenemo na malo lagodni teren, malo opušteni, relaksirani, kako god hoćete da to krstite, ali se svodi na sljedeću priču o istraživačkom novinarstvu. Tu, ne, pored Beograda, jako blizu, nalazi se Grocka. I tu se nalazi naš prijatelj, sadašnji predsjednik opštine, gospodin Stefan. Sada je predsjednik skupštine opštine, dojuče bio predsjednik pa to je opštine, ali tu je blizu. Stefan Dilberović, koji je tada bio... Mislim da je aktivista, bio šef kancelarije za mlade. Za mlade, za mlade. Aktivista, da. Čovjek, tako je. I onda smo, gospodin ovdje prisutni, Igor Ćurčić i ja, otišli da istražujemo neke stvari kad je Grocka u pitanju. Mogu da mislim.
čisto digresija. E, ne znaš za ovo. Bilo je, za ovo je verovatno, ne znam, ali bilo je tamo, pretpostavljam ćemo biti negde malo šaljivije i vrlo ozbiljnih tema i tako dalje. Jeste, jeste, ali da vidimo šta. Ajmo da uplivamo malo u opuštenije vode, poslije ćemo da se prošetati do Grand magazina, pa ćemo se prošetati i do jednog drugog spektakla, zaista spektakla koji je zavređio našu pažnju, pa će malo da potraje. Ajmo brzo, ajmo brzo u Grocku, broj 4, da vidite na kakvom smo zaradku Igor i ja bili. Šta bi bilo ako bi ja ušao sad ovde u ring, Stefka i ja bismo mogli ovako ortački jednu partiju, ali plašim se da se ne izblamiram ovako javno, otkud znam. Ja na njega secu, vi kakav je momak, bre, vidi, kako odvaljen. Baš večeras da budem normalan u tom faci. Moje kažu da budem fin, da radim svoj posao, tako da ću da pustim profesionalce. Ako mi je ozbiljno, nije pravimo posao, ajde. Hoćemo da probavamo desno. Na ovoj vrućini meni nije dobro ovde, ali čekaj, ovo ćemo malo da regresiramo. Hoćemo nešto preko veze ili kako. Istraživao je, dok sam ja puhao tamo, radio one presiće na žaru, da, ja sam, niste primetili, malo je radila desnica. Hrskavica. Malo kožica je ispitivana, istraživana. Da, moram samo da, zarad profesije. Moram da kažem, naravno, da sve što sam s tobom radio, sve što sam ja radio s Nešom, on eto, posebno cenim, opet kažem, to što može na duhovit način da obradi ozbiljne teme. A kad su te neke situacije malo opuštenije, treba čovjek da sebi oduška. Mora, naravno. Mislim, da to ne bude vulgarno, da bude pristojno. Ali evo, ti si tu zabeležio i neke kadrove koji si... Ti si tu i snimao. I, ma, pa sve što radili zajedno. Pazi, ja to sve. Ja ne znam kako da objasnim našim ljudima. Nema podele to. Uzmeš dve kameru, znaš da snimeš. Onda to što si snimio, odneseš u montažu, pa izmontiraš, bože moj, ništa strašno. Ako želite sve da znate o svemu, onda se malo bavite time. Da. Ajmo sad ovako. Taj neki zaokret od tih nekih situacija koje smo imali s početka ove emisije da vidimo, kroz šta si se prolazio, ne samo ti, nego kompletna naša ta posada informativna i ljudi koji su odrezi na teren. Moramo pomenuti samo 5-6 ljudi, jer u gradu nije bilo više koji su hteli to da rade. Ma nisu ljudi, kažem, bila je potrebna doza hrabrosti. Hteli, velika doza hrabrosti. Hajde da budemo potpuno iskreni. Apsolutno. Dakle, mi smo tada u nekom momentu, trebalo nam je još ljudi, bilo je previše afer koje treba otkriti. Nisi mogao pokriš. Da, ja sam... imalo je malo ljudi koji su želeli, eto da kažem, postojali su određeni prijatelji koji su radili u ovim i onim službama bezbednosti koje sam ja lično poznavao, koji su mi dostavljali određena dokumenta. Kolege, da. Da, koji su mi dostavljali određena dokumenta, bilo je čudno kako ja mogu da znam za sad, ajde da nećemo da imenujemo pa da optužujemo ovoga ili onoga. Ja sam ta dokumenta nešto krio, kopirao na 10 različitih lokacija sam ja to stanjao. Iz razloga, eto, prosto da, otkud znam, upršće mi neku stan ili šta će biti. Tada smo tražili još ljudi koji će to da rade. Češljali smo ceo grad i ja moram sada da kažem, neki će se prepoznati, ali neka se i prepoznaju. Niko nije hteo. Govorili su doslovno, vi ste ludi, vi ste ovo, ono, nećete ni ulice čistiti, šta radite, šta vam to treba, manjite se ćorava posla. Ja nisam rekao da treba mi neko funkcionersko mesto posle toga. Treba mi da se promeni vlast koju ja mislim da je loša. Ne tražim idealno, ali od ovoga, ja sam tad smatrao, gore ne može biti. I da hoćete biti gore, to je bila sistematska pljačka na sve. Ja sam imao dokumenta koje nije baš bilo ko mogao da dođe do njih. To je pljačka bila. Tako da, odbijali su ljudi. Nisu hteli da to rade. Nažalost, posle toga, u nekim prilično važnim kabinetima dočekivali su mi isti ti ljudi koji su presvukli dresove i, znaš i sam, lobi, čuda. Kako oni dođu na ta mesta, ne znam, ali dolazili su... To je posebna veština, očigledno. To je posebna veština preživljavanja, da. Ajmo sad ovako. Sve je to rezultiralo jednim katastrofalnim stanjem kada je novinarstvo u pitanju, kada su mediji u pitanju, pogotovo televizija kada je u pitanju, i postali smo svedoci poligona razvrata, poligona bluda, svega užasnog poligona, onoga što našoj deci branimo ili uspevamo da branimo, a oni ponekad nešto i vide što ne bi trebalo da vide. Pričamo o tim reality showovima i tako dalje. Ti si se našao u jednom svetu veoma čudnom, ali si uspeo da se izboriš da ne budeš ni blizu takve jedne postavke, takve jedne kategorije ili formata, kako god da mi to zovemo. A onda je došlo do jedne posete i meni je to posebno draga ta priča o nekom lamentiranju o nekim godinama 90-ih tamo kad je postoje, zamislite ljudi, postoje treći kanal. Sećate li se trećeg kanala? Da li se sećate kako je to bilo lepo? Koliko je tamo bilo entuzijazma pre svega? Ni tada ni nije bilo para. Treći kanal je nastao ni iz čega. I
došli su pravi. Ja sam obožavao to da gledam. Devojke, tako je. Jedna od njih je bila kod tebe u gostima i ja sad sa posebnim uživanjem najavljujem jedan prilog koji će da vam nekako dočara tu priču i priču o tome nekom nivou novinarstva i svemu tome. Pa to je Grand Magazine, gošć je Mirjana Pavlović. Sad će neko možda da kaže to je neka vrsta prijateljstva. Ne, nije. Mi smo se tamo i upoznali. Ja negde, naravno. Broj dva je, znači. Da li sad da iskomentarišem ili posle? Posle. Ajmo da vidimo prvo ovo što ćemo da vidimo, a onda posle toga spremite se u skaficu, ako niste skuvali, skuvajte, ako ste krenuli tamo nešto da pristavili ručak, stavite na trojku, četvorku da krčka, da ne zagori, zato što ćete gledati 6,5 minuta nečega što nemate priliku da vidite svaki dan. Ali o tom potom. Ajmo po redu, ajmo prvo da vidimo gostovanje ove novinarke koja je zaista ostavila trag u tom nekom svetu i koja je na svojoj koži istrpela ogroman mobbing. Posle ja komentariš. Sad ti, posle ja. U tom istom RTS-u, da. Isto mi se tako čitam. Ćemo da pričamo sa koleginicom koja ima malo duži staž od nas dvoje u ovom poslu i moći će možda vernije da napravi neku paralelu kako je to nekad izgledalo, kako je danas, koliko je i zašto i kako, ako jeste nešto degradirano, a rekao bih da jeste. Mirjana Pavlović, reći pre svega novinarka, i dobar PR dan. I mnogo još zanimanja. Da, kada mu letiš samo dok si uhodio, da, dobar dan. Dobar dan, hvala vam. I dobro nam došli. Bolje vas našla. E sad, evo Igor reče, vi ćete nekako sa te, boga mi, bavite se koliko dugo novinarstvo, samo to da kažem. Evo, žensko pa odmah pitanje, mnogo mi se više sviđa ovaj Igor kako je krenuo. Od kraja nešto duže da vam kažem, da vam kažem. Od kraja fakulteta, znači ima već 7. godina. On je šaljiviji deo ovog duo. To je to. Zadržat ćemo se na njega. Znači, već je malo duže. Šalim se, naravno, pa mislim, ne mogu da krijem. Zna se, kada sam počela na Trećem kanalu kao vrlo mlade novine. Pa neki, više od 20 godina. E, samo zbog toga mi je važno da ste to rekli, zato što ćemo govoriti o tome kako je nekada izgledalo televizijsko novinarstvo, a kako izgleda danas, zbog tog vašeg staža. Tako je, ne znam koliko se vi sećate uopšte Trećeg kanala. Odlično. Ja se sećam solidno. Da, zato je ova razlika, poprilično mi se više odgovara Igorovo. Dakle, na Trećem kanalu je bila jedna mlada ekipa koja se okupila, imali smo tu isto energiju i sad smo se kapirali i to je nekako narod prepoznao. U tom trenutku nisu bile važne pare, mislim u tom trenutku 90-ih godina, početkom 90-ih godina, to je bila jeziva inflacija i tako da niko nije očekivao da će dobiti neki novac za uzrat. Dakle, mi smo radili iz čistog entuzijazma, radili smo srcem, radili smo dušom i to je narod prepoznao i zato to bilo tako dobro i tako moćno. O sebi saznam toliko da non stop dobijem komplimente od upravo tih ljudi koji su pre svega sjajni ljudi, veliki ljudi, vrhunski sportisti koji mi se uvek zahvale. Recimo, doživjela sam da mi Moka Slavnić posle emitovanja serijala, imali smo dva nastavka, okrene telefonom, halo, isi to ti? Rekao, da, jesam. Rekao, šta je sad? Bilo verovatno neka pogrešna pokrivalica, nešto se desilo. Kaže, zovem te da ti se zahvalim da nikad bolji intervju ja nisam imao. Gde si našla te pokrivalice? Ja kažem, pa ko traže taj i nađe? To mi je posao. Da, i eto, danas je nekako sve instant i baš to sam negde i hteo da kažem. Pripreme nema, sve je situaciono. Režije nema. Ja sam imao priliku da, recimo, prođem i neke kurseve, i neke BBC-eve školice, gde je sve režirano. Znači, i onaj spontani smeh voditelja gde ide tamo 3, 2, 1, zagledan u daljinu preko idiota, odnosno promptera i sve bude... Dakle, sve ide negde, to kod nas ne postoji. Da, ovako je trebalo u stvari, ovako je trebalo da radimo cijelu emisiju. Da, ovako, u stvari tebi udobno, meni nije baš ovde najudobnije, ali u svakom slučaju, da, završava se ova Sanjina i moja 3,5-satna ljubav voditeljska. Da,
Da, ja moram pre svega da iskomentarišem da bi bilo dobro da je mnogo više takvih školovanih, emancipovanih, kulturnih ljudi na ekranu, kao što nije, i da je Treći kanal bio moj omiljeni, jer je tu bilo onako urbanog kulturnog programa koji u svakom momentu je mogao da zadovolji neke intelektualne potrebe i dokumentarci i tako dalje, i tako dalje. Nažalost, nema ga, nadamo se da će jednom ponovo biti. Da se osvrnem i na to što već 2,5 godine dakle, radim, a to je Grand magazin na Grand televiziji, dakle, gde radim ponedeljkom uživo od 12 do pola 4, dakle, 3,5 sata živog programa. Da, mogu da kažem da su mi u goste dolazili svi što mi je apsolutno zadovoljstvo. Dakle, pričam i o političarima, o ministrima, o gradonačelnicima, o pevačima, o glumcima, o sportistima, o diplomatama, ambasadorima i tako dalje. I to je negde, ja sam to želeo da uradim ponedeljkom, da napravim jednu emisiju u kojoj će svi biti dobrodošli, u kojoj će svako prepoznati prostor za sebe i svako želiti da dođe. Dakle, kako gradonačelnik, tako i pevač, tako i kompozitor, ali tako i diplomata. U svakom slučaju, moram naravno i to da istaknem, danas medijska scena takva kakva jeste. O tome želim da pričamo. Da, potpuno žalosna i degradira neko dostojanstvo, ali moram da napomenem, dakle, to će svi koji rade, evo danas na Grand televiziji, potvrditi da se radi o Za Srbi, nevjerovatno korektnim poslodavcima. Dakle, prvi je prvi, 15 je 15. Znamo koliko je problem danas kašnjenje honorara i kašnjenje zarada u medijima. To stiže redovno, to stiže na vreme za 2,5 godine koliko sam proveo, dakle, od prvog dana, od osnivanja televizije tamo. Znači, od Gorana Čomora, koji mi je direktni urednik, do direktora cele priče, cele produkcije, dakle, Saše Popovića, nikada nisam imao ni jedan telefonski poziv gde mi se neko umešao u posao. Znači, rekao bi, ja sam i odlazio iz priča gde su mi se mešali ljudi, nikada nisam imao tu situaciju. O honoraru, plati, o tome se ne brine. Dakle, vi dogovorite. Kako dogovorite? Dakle, da li neko dogovori ovaj ili onaj honorar, ovaj ili onaj nivo samostalnosti u programu? Ja sam pružio ruku pre 2,5 godine. Takva korektnost u saradnji i dalje traje i što se tiče strane urednika i vlasničke strukture. I žao mi je sad da se vratim što je malo tih priča. Ja sam proveo i nekoliko godina na ovoj televiziji. To je jedno, bio sam još mlađi i ti svi kontakti i to mi je mnogo značilo. Dakle, jedno divno iskustvo, pa na neki način doživljam ovu televiziju negde ovako emotivno drugom kućom, jer nije to malo vremena i mi smo tu bili ne 2 sata dnevno, nego po čitav dan. Što se tiče današnjeg stanja i realitija i svega, ja sam nekad prilično oštar na jeziku, nažalost. Dobro, ti kažeš, evo reći to što tu tvoju oštrinu ću ja da prenesem. Kažeš, to je prikrivena prostitucija koja je sada javna. Mislim, kako, ajde, objasni to malo. Nažalost. Sada je prikrivena pa sad javna. Pa javna je. Od uvek, od kada je čovečanstvo, od kada je civilizacija i prostitucija je postojala, ljudi su pre svega, jel, negde žene tako zarađivali, to se znalo, to nije ništa novo, niko nije izmislio toplu vodu. Međutim, ja kada imenujem i televizije i pojedince, kažu ljudi, nemoj se zamerati, nije to zameranje. Ja sam, recimo, na Happy televiziji, kada je pokrenut jutarnji program, ja sam prvo jutro te televizije, jutarnjeg programa, ja sam vodio, dakle, sve su to negde meni drage uspomene, ali, nažalost, ne možete reći dovoljan je daljinski upravljač da prebacite, ne možete skupiti zaista prostitutke. Ja sam predugo u 10 godina u ovom gradu, znam, rekao bih, čini mi se pola grada. Znači, ja imenom i prezimenom za mnoge od tih žena znam zaista makroje njihove, znam njihove cene, dakle, zaista znam, to nije, ali to je prikriveno bilo ako se predstavljaju pod pseudonimom neke, ne znam, klaberke, neke, ne znam, hostese i tako dalje. Međutim, danas je to javno. Danas se javno, namerno objavljuju razgovori u kojima se dogovaraju mušterije, u kojima se govori da li je uzela ovoliko ili onoliko kokaina. To se pusti na internet imenom i prezimenom. Slučajno su ukrali snimke kome god. Ali to se, dakle, gura u javnost. Danas je to postalo javno. Vi kada imate imenom i prezimenom ženu koja govori o tome koliko je kokaina uzela i da li je naplatila uslugu ovoliko i onoliko, dakle, na internetu se lako nađe. Pričamo imenom i prezimenom. Sad opet kažem, ne moram ja imenovati jer vrlo lako. I to se premestilo na male ekrane? To je na male, to se premestilo na male ekrane i vi možete da, ja, evo, nisam još roditelj, bit ću roditelj, gajću neko dete kome ne znam kako ću zabraniti, kako objasniti, kako reći da nije toliko dobro nešto što se sa TV-a ne skida, a ja se tim poslom bavim, dakle, kako objasniti da je to negde lep i normalan i kulturan posao kakav je bio, kakav bi trebalo da bude,
a postalo je nešto drugo. Dakle, žao mi je što je tako, ne mislim u reality ima ništa dobro, ne postoje pare na svetu za koje bih u tako nešto ušao. Ušao bih u reality u kome će da dođe jedan sportista, jedan mlad matematičar u kojoj će dođe pet normalnih ljudi da promovišu i da ljudima pune glavu nekim normalnim stvarima. Ja sam oduševljen jednom malom Tijanom koja je uzela medalju, koja ima 18 godina, koja ima prirodan osmeh, koja je sva jedno dete koje kaže, eto, ja takvu čerku želim, takve žene, majke po meni treba da budu. Ne treba da... Ajmo sad ovako, ovo je pravi šta, pravi inicijacija za sljedeću priču. Da ćeš biti roditelj, bit ćeš posle toga, nesumnjivo, imam jedan veliki dokaz u rukavu, 6,5 minuta, spremite se, to je ona kafa koja se najavio, sad ja imam svoju. Mogu samo mali uvod ja da napravim. A ti daj ovo, daj. Da, ja mali uvod da napravim, ja sam neko koji smatrao. Da. Ja kratio nisam. Ja sam te molio da skratiš, ti to nisi skratio, da. Ja sam negde uvek u životu, nisam ostao ničeg željeno što se tiče provoda, dakle i dan danas volim i kafanu i muziku i sve, ali onda kada naiđete na osobu s kojom shvatite da više želite da gledate film ili gledate u plafon, da ste srećni i zadovoljni tako, nego u bilo kom provodu, onda znate da je to to. Ne treba ništa raditi na silu, kao što se meni u nekom momentu, kada sam najmanje očekivao, kad sam imao 100 nekih problema i odjednom se situacija raščisti, naiđe prava osoba, moja sadašnja supruga, ja sam u svemu što sam u životu radio pokušavao da budem kreativan. Kada sam shvatio da je ona ta s kojom želim da provedem ostatak života i da želim da je zaprosim, imao sam 100 ideja. Imao sam, evo sad to mogu da kažem, i moj drugar Milan, koji je direktor sportskog centra Tašmajdan. Dobro. Imao sam i tu ideju, neki pionir ugašena svetla, pa odjednom baf da se upale svetla i da se sveto, ja, sa gitaricom njen omiljen pevač i tako dalje, to je sa klavijaturom. Milion nekih ideja koje nisu bile, pa mislio sam i bungee na Adi, imao sam čitavu ekipu koju sam organizovao da napravim jedan spektakl na Adi u sred ponoći da sve obasjam, ali uradio sam to u živom programu i kažu... Aj sad da pogledam. Kažu. Ne, kazat će posle. Sada, kažem, kafica, opustite se, što kažu ovi naši drugari, i uživajte. Ali, zaista je ovo nešto vanserijski i možda inspirativno da se i vi nečega ovakvog dosetite. A što se tiče ove akcije, ja to tako moram čak da nazovem, hajde da budemo kreativni i inspirativni na to što je to jedan dobar način za ono što si na početku rekao, borba protiv bele kuge, hajde, nekoliko puta si pomenuo, moja deca će biti takva ili takva. Nadam se, činit ću sve da budu. Ka tome. Ajmo sada, dakle, gledamo Igora u akciji. Da, mi sad ovde nemamo neku veliku diskoteku, imamo ovu našu scenu koja je svakako manja od arene, ali ću te, ja zamoliti, ono, drugari smo, toliko možeš nešto za moju dušu. Evo, spremio sam ti klavijature. Sve si mi spremio? Da. Okej. Ajde, evo, za tvoju dušu nešto. Da. Sad moramo da preuzmemo da imamo što je. Sad ovde nemam ni onu pedalu, ali nema ves, naćemo se. Imitiraj da imaš. To da, imitiram. Znaš li šta te čeka sad, ali oprostit ćeš mu sve, zar ne? Jer vi ste samo ljudi, neka to malo i ludi. Ali on te ne da, jer hoće da te ljubi. Za uvek, nije dovoljno za uvek. Pepo, sve bih ponovo zauvek. I opet malo je da sa tobom celi život ostane zauvek. Pepo, nije dovoljno zauvek. I sve bih ponovo zauvek. I opet malo je da sa tobom celi život ostane, ostane.
brate moj. Hoćeš sad da... Hoću sad da te pozdravim. Ja se naravno zahvalim i na vremenu što si spomerao toliko obaveza zbog mene da dođeš. I naravno sad fali mi neko. Sad ja tog nekog moram da tražim po studiju i da samo kažem, naravno, pošto ljudi ne znaju još uvek znaju šta se dešava. Pa i šta će sam se, promenio tekst. I šta će se desiti, ta Pepa nije bila slučajno tu, da kažem da osoba koja će ovdje ući... Ne, nije ajde, mogla pretpostaviti zašto je tu i da se zahvalim i Saši Popović i svim ljudima koji vode ovu kuću što su imali naravno sluha za ovako nešto. Fali jedna Pepo. Fotografija ovdje u sredini koja nije ta, ali će uskoro da dođe i da kažem da svi oni koji su me pratili znaju da sam ugostio sve i predsjednike i ministre i najveće zvezde i nikada nisam imao tremu. Da, sada da, imam, moram. Ako se možda okrenem pogrešno u kadru ili kažem nešto loše, oprostite mi. Ajde. Ovdje imam jedan mikrofon koji će mi trebati, a imam i Bojanu koja je sad, odsutna moja koleginica sad i... Zajde svi u studiju! I moja asistentkinja. Hvala Bojana, samo sekund. Ja da ti pomognem. Da, znaš, možda mi se sad malo tresu ruke. I meni isto. Ja ću ovaj mikrofon, sad ne znam šta će da sledi, ali morati da dam. Hvala. I sad, stvarno mi se malo tresu ruke, ovo nije fol. Ne klekni, znam da li, bit će ti lakše. Da li ljudi... Shvatili mi se stvarno tres ruke, pošto sam našao ženu svog života. Ja ću sada pitati. Neću reći Pepo što je interno, ali ljudi, zaista mi se tresu ruke. Tijena, hoćeš li da se udeš za mene? Da. Od ovog mušteri, realno. I da se zahvalim svim ljudima koji su iza kamere, koji su u režiji, Goranu Šljiviću, Goranu Čomoru i svim ostalima koje nisam pomenuo. Hvala mnogo što ste imali razumevanja za sve ovo. I kolegama u režiji, naravno, Željko Vasiću, 100 puta što si mnogo obaveza pomerio zbog mene još jednom, brate. Hajde, neki sa srećom. Hvala mnogo. Hvala mnogo. Hvala ti, pa mislim kad ti čestitaš... prijatelju, pa... Trebalo imati hrabrosti za ovo, veruj mi. Da, svaka tebi čast, da, bila je potrebna hrabrosti, svaka ti čast što si ovo radi. Možda će neko da komentariš ovako ili onako, ali ja kažem i kada pričamo i onim ratovima, o svemu, ljudi, ljubav pokreće svet, kada se volite, vi ste ispunjeni, kada nađete neki način da budete radosni, vi širite tu energiju takvu, kada ste nezadovoljni, vi širite negativu. Ja mogu da kažem da sam danas ja srećan čovjek, da ja danas nemam problem. Evo, uspio sam da spojim sve što volim. Dakle, radim i, znaš i sam, i kao portparol jednog javnog preduzeća, velikog, jedne velike institucije. Dakle, uspio sam da spojim taj posao, da izvučem iz njega maksimum, da mu se dam i predam, da ustajem u 6 ujutru, da zaista dolazim u 9 uveče s posla, da sam srećan, to savjetujem svim ljudima. Dakle, nemojte folirati, nemojte da glumite nikakva ludila. Dajte svi u poslu, dajte svi u ljubavi, prosto to je negdje recept po meni da budete srećni, jer ovako ću završiti. Ja sam vernik, za mene je samo jedan kome se molim i koga se plašim ako radim kako ne treba. Verujte u Boga, verujte u sebe, radite ispravno i sigurno će vam se ispravno vratiti. Igore, hvala ti zaista, pozdravi suprugu. Hvala tebi, naravno, za tebe sam uvek tu. I mi za tebe, ne ja, nego mi za tebe. I moram da kažem da je ovo žargonski opet, našli smo, ovako je prošlo. Voziš ovu emisiju tako da prosto teče uz neku tako toplu i prijatnu atmosferu. Žao mi što je tako brzo prošlo, veruj me, ovo puta mi zaista žao. Ali bit će, ti si ovdje domaći, ti nisi ovdje gost, to što si rekao, ja sam gost, nisi gost, ti si ovdje domaći i ti si jedan od onih koji je pravio sve ovo što danas imamo. Hvala ti mnogo na tim reči. Idemo na vesti, onda nam dolazi Aleksandar Šapić, da li treba da ga posebno javljam, naravno da ne treba, ali bit će puno tema i sportskih, ali boga mi je onih još ozbiljnijih u ovom trenutku za Novo Beograđane. Zašto? Zato što je predsjednik opštine Novi Beograd.